Dosta je dobrote, moj gospodine. Zdravo, kraljeviću. Ko si ti? Zakleo si se na ljubav drugoj. O čemu ti to govoriš? Ovo je Odet. Ne, Odet je moja. Ti? Ti nemaš ovdje moći. Zakleo sam se na vječnu ljubav. Zakleo se jesi, ali na vječnu smrt. Ne! Odet! Trebao si mi je prepustiti, sad će umrijeti. Odet! Odet! Ona brzo nestaje, kraljeviću. Ovo nešto nije u redu. Požuriš mi se, da ću te zadnji put da vidiš. Tamo je! Sumnjam da ću uspjeti. Ovamo, Odet! Tako, curo, samo daj! Daj! Odet! Što sam ti učinio? Oprosti, Odet. Oprosti. Derek, Da, Odet. Tu sam. Derek, tako sam slaba. Mislim da... Ne, živjet ćeš. Zakleo sam se tebi. Znam. Volim te, Derek. Odet. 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 Zakleo sam se njoj. Čuješ? Zakleo sam se njoj!